Naša ekipa nalazi se u Novom Sadu. Trenutno smo u Beogradskoj ulici, odmah nadomak Petrova Radinske tvrđave, ulici koja čuva i dalje duh starog Novog Sada. Ovde rade brojne zanatlije ovog grada, a nama je pažnju privukla radnja Oštrač Stijaković. Došli smo da upoznamo oca i sina koji ovde rade dve decenije već na ovom mestu. Otac inače već 50 godina se bavi ovim zanatom i nadamo se da ćemo nam otkriti sve tajne oštračkog zanata. Oštrač je nešto slično kovaču, ali s tim što mi radimo samo tipa oštrenje noževa. Znači, izvlačimo rezove, oštrimo noževe i tako to. Ali oštrački zanat je vezan ne samo za oštrenje noževa, nego i za makaze, za sve ostale alate koje se spadaju u oštrenje. Znači, glodala, testere i tako to. Tako da, oštrački zanat je jako velik spektar. Znači, povezan sa svim što se tiče metala, sečivima i tako to. Ajde da se vratimo na početak. Nekako bi trebalo da je u tradiciji da se zanat nasledi kada je već u porodici i da kažemo da bude neki siguran posao za život. Da li je vas put prvo odveo ka ovom zanatu ili ste se nečim drugim bavili i kako je došlo do toga da počnete ovim da se bavite? Nije došlo, nije bilo porodično, tako da otac je u jednom momentu rekao ili ćeš doći da radiš ili zatvaram firmu. Tako da ja sam završio srednju mašinsku školu za bravara, za varioca, koji isto ima veze sa metalom, sa radom sa metalom i to, tako da... Nešto je slično? Nešto slično tome, da. I kako je to počelo? Kad je otac rekao ja ću da zatvorim radnju, vi ste se predomislili. Ili. Dobro. Znači, morali smo dođi kad tata kaže moraš. A pre toga nije postojala neka baš ljubav prema tom tipu zanata? Ne, nije. Nisam ni razmišljao da ću raditi sad. Danas što radim, nisam ni razmišljao da je prošlo toliko godina da ću ja raditi to, ali jedan jako divan zanat i jako divan posao. Znači, vremenom ste zavoljeni? Vremenom sam zavoljen. Kako izgledalo samo učenje od oca? Mi smo upoznali oca, on onako deluje kao jedan autoritativan čovek koji zna tačno šta hoće, čini mi se i jako dobar, on je stari pravi majstor. Pa koliko je bilo teško učiti taj zanat i koliko zapravo treba vremena da bi se čovek usavršio da može to da radi? Jako teško raditi sa ocem kao prvo, a kao drugo moj otac je jedan od među poslednjim umetnim oštračima u Novom Sadu. Znači, postoji Beg, Anđelko i moj otac koji su ostali. I oni su imali onaj još stari zanat, oni su bili šegrti i tako to, tako da oni su imali onako obuku mnogo težu nego što sam ja imao ili bilo ko drugi danas. Bilo je tu i batina i svega, tako da jako teško. I jako težak zanat. Lep je zanat, jako lep zanat, ali jako teško. Težak fizički? Nije fizički težak, samo ima mnogo stvari. Evo, ja radim već 20 godina, nisam 40% naučio. Znači, zanat koji se uči čitavog života? Koji se uči čitav život i koji je...
U nekim delovima je jako jednostavan, ali inače jako težak zanat. Pa šta je to jednostavno, a šta teško? Ajde da kažem, shvatam koja je lepota samog zanata. Prosto pravite nešto svojim rukama, obrađujete na fin način, dovodite do savršenstva. Vodite se kao umetnik. Dobro. Meni su rekli da sam umetnički zanat. Kad god su mi rekli umetnik, ja sam rekao, nisam ja umetnik, ali u stvari jeste umetnički zanat. Ali moj otac je umetni oštrač. Tako da to znači da može da radi za bolnice, za oštre hiruške predmete i tako to. Tako da nije uopšte jednostavno naoštriti skalper i naoštriti nož. Znači i naoštriti makaze frizerski i naoštriti krojačke makaze. Jako se puno razlikuje u oštrenju, tako da ima puno onako stvari koje su jednostavne, ali koje su jako komplikovane. I danas kada napravite neku grešku, ako se desi, je li otac i dalje tako strog kao na početku? Naravno. I uvek postoji ona, ne možeš ti pogrešiti koliko ja mogu da popravim. Kažu da radite ovaj posao već 50 godina. Kako je to nekada bilo, a kako je danas biti oštrač noževa u Srbiji? Ima li razlike? Ima razlike. Ima razlike u radu, ima razlike u broju komada koji se radio. Nekad se radile, bile su firme kao što je DES, kao što je Novitet i su recimo mesečno donosili po 600 makaza krojač na oštrenje, sad su te firme zatvorene i ne postoje. Znači, postoje samo male privatne radionice gdje se mnogo manje noževa i mnogo manje tih alata i makaza oštri. Radili smo nekada specijalne alate za rezanje platna, to su noževi mašinski, i tih makaza kojih je bilo, kažem, po 600 do 800 makaza koje je dolazilo u više navrata, znači nije se odjednom radilo kako smena radi, tako su donosili po 200-300 makaza nedeljno, mi to završimo, radilo se petak popodne, subota i u ponedjeljak se makaze budu gotove. Znači ne samo makaze, nego sav alat. Onda, recimo, kad je bila sezona klanja, zimski period, onda je bilo skupljeno po 300 do 500 noževa na gomilu da se radi i onda smo mi to radili u par dana, znači nedjelju dana se kupe noževi i te nedjelje se završe, ponedjeljak se nosi alat. I koliko se to sati tad radilo u radionici? Pa radilo se po 10 sati. Po 10 sati se radilo, znači u sezoni, kad je sezona, radi se po 10 sati, znači je bilo redovno radno vreme 8 sati. Ali nikad se nije gledalo na 8 sati, jer uvek vi od 8 sati imate sat dva vremena čišćenja radionice, spremanja, raspremanja alata i tako. A od koga ste vi učili zanat i kako je izgledalo to učenje zanata? Vaš sin kaže da ste vi dosta strog učitelj bili, da i dan danas umete da nešto prebacite. Kako je to nekada bilo? Kako se učio zanat? Pa gledajte, ja sam zanat učio kod Beganđelka. Stari majstor koji je svoj zanat učio kod Švaba. Švab, ja pretpostavljam da je on i Švaba. A imamo jednu sataru koja je urađena kod njega, nju ćemo kasnije prikazati. To je, ja pretpostavljam da je on Švaba, ima jednog naslednika ovde, naslednika ili nekog iz familije, koji se isto preziva Švab u Petrovaradinu. Njega sam upoznao, ali ga nisam, kako da kažem, ne identifikovao, nego nisam ga zapamtio i zabeležio ko je, da bi stupio u kontakt bolje neki sa njime. Ali doću i do toga. Pošto želim da se ipak
sazna poreklo ovog zanata. Zanat sam završio 72. godine. Od 72. godine radim ovaj zanat i radio sam u 27. martu u pobedi, u stvari to je sve bila pobeda. 27. mart pobeda i nastavio sam 2001. godine kao samostalni zanatlija na 4 sata, znači iz radnog odnosa. Kad je pobeda propala, na neki način propala, jel? Onda sam nastavio da radim ovde. I opet na neki način sam i sina uvukao u to i sin je počeo da radi sa mnom i pomalo sticao znanje o štrači. Kako je izgledalo to samo učenje? Koliko je majstor koji vas je učio bio strog? Čemu vas je sve naučio? Nekada su majstori učili učenike i životu i nekim životnim pravilima. Da. Ispričajte nam, kako bilo je to izgledalo? Osnova je bila prijem mušterije. U prijemu mušterije je bilo obavezno da se okreneš, nije bilo ovako zatvoreno kod nas, bila otvorena radionica i bilo je obavezno da se okreneš i kažeš dobar dan. Oni odgovore dobar dan. Kad izlaze, da se okreneš i kažeš doviđenja, prijatno. Znači, to su bile osnove koje se svaki učenik mora da nauči osnove poštivanja. A kad se dolazilo u radionicu, moralo se prvo pregledati radionica, očistiti ako je nešto ostalo od juče, i otvoriti sve rešetke, otvoriti radionicu, to je bio posao šegrta. Ja sam bio šegrt kod svog majstora. Imate puno mašina, ali se radi i ručno. Pa evo da opišemo kako izgleda, recimo ako ja želim da donesem neki meni poseban nož da se on naoštri, jako mi je bitno da taj nož bude očuvan, da to bude urađeno dobro. Pretpostavljam da svi ovde u Novom Sadu dođu kod vas, jer imate i tu tradiciju i po preporuci. Kako izgleda recimo uopšte taj posao kada se donese nož i treba da se naoštri? Mi sve radimo ručno. Imamo mašine, ali sve radimo ručno, znači ne radimo mašinsko oštrenje što se tiče nuževa i tako toga, ako imate neki specijalan nož ili tako nešto, sve se radi ručno. Jedino što se mašinski radi, to su mašinski alati, mašinska oštrenja, što se tiče glodala, testera i tako toga. Što se tiče nuževa i toga, sve radimo ručno. Radi se na vodeno hlađenje, znači mašine na vodeno hlađenje, poliri koje su ručno pravljeni, gledamo što više toga starinskog da zadržimo i pokazalo se da je mnogo bolje nego nova tehnologija, znači mnogo, mnogo bolje, tako da gledamo što više da zadržimo to da bi ostali u nekim starim zanatima, da bi to bilo starinsko, da bi to očuvali, da bi očuvali tu stari zanat, staru tehnologiju i stari. Stara tehnologija pokazala se kao najbolja, trenutno. Koliko je teško danas u ovo brzo, moderno vreme, kada svi težimo da nešto uradimo na brzaka i da završimo što pre, koliko je teško očuvati jedan ovakav zanat? Teško, mnogo teško. Znači, dešava se da imamo da se kupe noževi za 150 dinara, skuplje je oštrenje od tog noža, tako da Kinezi sad i tako raznorazne firme prodaju mnogo jeftine noževe, jeftinije vam je kupiti nož nego ga naoštriti. Tako da zadržavamo se na tome da ljudi koji imaju stare noževe, koji žele da održe oštrinu, kvalitet tih noževa, dolaze kod nas. Jako je teško održati ovaj zanat, ali zato imamo jako veliku pomoć i grada i države, imamo pomoć zanatskog udruženja grada Novog Sada, tako da
Bez njih jako teško bi preživeli. I sad kad smo već pomenuli to zanatsko udruženje, meni je interesantno koliko zanatlije uopšte ima. Vidim da ova ulica onako je zanatska, da kažemo, ima dosta tih starih radnji. Jel ima dosta zanatlija još uvek u Novom Sadu? Ima u Novom Sadu jako puno zanatlija. Imamo, kako sam rekao, imamo jako veliku pomoć i grada i države i svega, ali treba još da se gura taj zanat, treba još da se guraju stari zanati. Što se tiče starih zanata u Petrovaradinu i u Gradiću, što se tiče Gradića, mi smo jedini. Jedini ste ovdje. Tako je. I jel dolaze ljudi? Dolaze ljudi, ne mogu da kažem, dolaze ljudi iz celog grada. Mislim, to je jako važno, kad kažemo da se nešto očuva, onda je vrlo bitno da imate i ljude, klijente koji će dolaziti kod vas, jer danas je nekako sve toliko dostupno, jel? Kad kažemo možemo kod kuće sami da naoštrimo noži, ja to znam da nije isto. Možete, imate oštrače da kupite, koje možete kući naoštriti sami, ali samo jedno vreme. Samo jedno vreme, ali radi se o tome da gasi se sve, ne možete non stop raditi to. Znači, jednog momenta ćete morati doći kod nas. Da ste vi kolekcionar. Tako je. Hajde, ispričajte nam nešto o tome. Ja volim staro oružje, volim slike, volim tako da, to je sve vezano za moj posao, volim stare mačeve, stare noževe i to. Da li su ovo neki primjerci koji su neki posebni ima. Ovdje iza vas? Ima. Jel imate neki koji vam je baš onako po ima, nečemu? Nećemo da spominjem. Nećete, ja? Imamo, šalim se. Imamo, ova sikira, recimo, mi smo radili dršku, iskopana je na Vezircu, gdje je bila velika bitka. Ovo je floret francuski, iskopan je u uglju. Ovo je mađarski floret, iskopan je u zemlji, u Petrovaradinu, isto tako. Sablja, ova je iskopana u Petrovaradinu, bager je prešao preko nje, pa smo morali da dajemo kovaču da ispravi i da uradimo novu reparaciju i to. Tako da ima jako puno stvari koje su vezane za... Evo, ovo je austro-ugarska drška, recimo iskopana na Vezircu. Dan danas postoji i broj koji je na njoj, uradit ćemo reparaciju sečiva, napravit ćemo originalno sečivo, tako da za sad, tako da ima jako puno stvari koje ljudi ne znaju da imaju u kući. Donose... Dobro, videla sam i da pravite mačeve i nože, pa evo da kažemo kakav je to proces, je to nešto teško, mislim pretpostavljam da jeste i dugotrajno. Što se tiče izrade mačeva, trenutno mačeve radimo samo za žandarmeriju, znači radimo za njihove kolege koji idu u penziju i tako to. Oni su samo inicijativno se dogovorili da mi radimo proizvodnju za njih, tako da oni skupljaju novac, svi zajedno nekako učestvujemo u tome. To su mačevi koji se rade u originalu, znači upotrebno sečivo, ne radimo reparacije na nekim... Mi nikad nismo radili reparacije na kako kažem, reprodukcije koje su mekane ili tako nešto, radimo u originalnom sečivu, gledamo da što to bude originalnije, ali ovaj... Trenutno sad mačeve, što se tiče mačeva, radimo samo za žandarmeriju. Ova gravura što se vidi na, recimo, ovom sečivu, je li to isto može kod vas da se uradi, recimo, ako neko želi da... Gravure, imamo, znači, imamo gravere koje rade gravure, imamo stolare koji rade drvenariju, imamo kovače koji rade kovanje. Mi radimo svoj deo posla, tako da gledamo da što više zanata uključimo u naš posao, ne radimo ono što nije naš posao. I to je to, znači tako da... Eto, to je baš lepo, zapravo vi pomažete jedni drugi, tu nema neke veće konkurencije. Mi smo svi uključeni, nekako smo u nekom krugu, graver radi graviranje, kovač radi kovanje, mi radimo sečivo, izoštravanje, poliranje, izradu drške i tako to. Stolar radi izradu drveta, oblikovanje i tako dalje. Tako da gledamo da što više nas radi jednu stvar. A kada pravite nešto za sebe, pravite nekad za sebe neki mač? Retko, jako ne mogu da stignem, ali napravimo nekad. Stignete to. Obično se to pokloni nekom. Trenutno trebamo da pravimo mač kralja Nikole.
tako da sad čekamo dimenzije da nam stignu. I koliko treba vremena da se to izradi? Treba vremena, pogotovo za takav mač. Radi se za posebne ljude, radi se za, znači onako, to će nam biti onako jedna velika čast da napravimo. Dobro, pretpostavljam da je to lep izazov u vašem poslu, jest, da nije nešto jednolično, stalno isto. Svaki put nešto novo kad pravimo, to nam je izazov. Pogotovo mačevi za žandarmeriju, pogotovo mačevi za nekog ko poruči, specijalni nuževi, pogotovo ako su ti nuževi negdje izloženi, ako te nuževe uzmu poznate ličnosti, poznati ljudi u našoj državi. Tako da to nam je više onako nego i pare i sve živo. Gledamo kad radimo tako nešto da pokrijemo troškove, ali čisto to nam je neka onako reklama. Pominjemo često da se uči ceo život i ovo je zanat koji, kako čujemo, se uči bukvalno čitavog života. Da. Da li je ostalo vama nešto što još uvek treba da učite? Učite li i dalje nešto da. Ovom zanatu? Da. Napredak tehnologiji i svemu je jako velik i uvek ima neki novi alata i novi saznanja. Tako da uvek ima toga što mora da se nauči. Znači, ima i tih ovih blendera, ako gledate, samo blender bio je sa dva reza, sad ima sa četiri reza. Znači, to morate sve da znate kako se radi. Znači, stalne su promene, mora da se prati. Stalne promene, to se stalno mora učiti. A kakve su danas mušterije koje dolaze ovde u Beogradsku ulicu kod vas? Menjaju li se mušterije? Da li vole da porazgovaraju malo, da se zadrže? Pa ima toga, recimo, ima mušterija koje hoće da znaju kako se oštri. Većina njih dođe i kaže na kojem kamenu radite, da li radite na vodenom kamenu. Ja kažem ne, ne postoji vodeni kamen, postoji kamen sa vodenim hlađenjem. Tako da malo ih, da ne kažem, edukujemo ili ispravimo u tome, ali hoće da znaju kako se radi, da li se radi sa hlađenjem ili bez hlađenja, da li će mu izgoreti nož ili neće izgoreti nož, da li će mu alat biti dobro naošten ili ne, na kojim sistemima radimo. Mi ovdje imamo, evo, ova mašina što je pored mene, to je univerzalna mašina za oštrenje, znači svih vrsta glodala, svih vrsta reznog alata. Znači, možemo sve da uradimo, a postoje i ove mašine koje su za ručni rad, to su za noževe, za makaze i zato to sve mora ruka da oseti i ručno da se uradi. Može li od ovog posla lepo da se živi? Rekli ste da mladi ljudi biraju neke poslove gde se više zarađuje, ali opet, može li ovo da bude neka vrsta zarade za neki pristojan život u Srbiji? Može. Može. Može, ali puno truda, puno nekih odricanja. Znači, puno svega u početku, puno kredita, da im kažem odmah. Treba izdržati. Znači, ništa drugo, treba izdržati i treba dati kvalitet. Znači, koliko god je teško, koliko god je, treba držati nisku cenu, treba ljudima dati uslugu. Da bi se vratili. Da bi se vratilo. Tako. Gledajte, nekada nije, donesu nam ljudi i da varimo i da ne znam šta da pravimo. Mi svaki put prihvatimo posao zato što to je buduća mušterija. To je buduća mušterija i to je i stalno tako nekako. Otac je moj to tako počeo da radi, ja sam nastavio, jako je teško, jako je stresno kad vam neko donese da mu zavarite, ne znam, sušilicu za veš. I to se dešava? Ma dešava se, varimo nožem. Je to prijateljski ili? Pa nije, mušterija donese koja je već naša stara mušterija, morate mu uraditi, jer ne želite da ga izgubite. Puno odricanja, puno nekih, ja kažem, puno kredita. Kad
kada dolaze stranci, šta im je to interesantno? Interesanti su im, njima najinteresantnije stari nuževi koje naravno ne mogu ni da prenesu preko granice, to su i lovački noževi, kuhinski noževi, uglavnom kuhinski noževi, oni uglavnom uzimaju kuhinski i lovački noževe, tako da to je ono što radimo, izradu za njih, kuhinskih i lovačkih noževa. To je ono što mogu da prenesu i to je ono što, za čega mi možemo damo papir. Da. S obzirom da ovo nije bio prvi odabir vašeg zanimanja, moram da vas pitam, kada biste se sad vratili 20 godina unazad, kada ste počeli ovo da radite, da li biste opet izabrali ovaj zanimanje? Ne. Naravno, ne bi izabrao stari zanat. Znači, ovaj biste izabrali put. Jako lep zanat. Ja kažem, nije lak, težak je, ali jako lep. Uvek pravite nešto novo, radite s nečim novim. Nije vam svaki dan isti. Sad radite u firmi, svaki dan vam isti. Svaki dan radite jedno te isto. Kod nas, u našem zanatu, svaki dan pravimo nešto novo. Pravimo nove noževe, lepše noževe, modele koje nam mušterije donose, kažu hoću ovaj, hoću onaj, hoću ovakav. Tako da je stalno neki novi izazovi, stalno je nešto novo. I ono što je jako zanimljivo, a pričali smo pre ovog razgovora, da vas zna gotovo čitav Novi Sad i okolina, uglavnom, a i šira okolina uglavnom, Srbije i regiona. Da. Pa i to je negde vrlo važno, to druženje, čuvanje tog druženja, prijateljstva sa ljudima koji vam dolaze. Jako veliko prijateljstvo imamo recimo sa Makedonijom, što je nešto prelepo, što smo radili do sada, ja ne znam, preko 100 noževa za Makedoniju, za porodicu Vasileski, koja je znači naručivala noževe od nas, koje su poklanjali svojim poslovnim partnerima, svojim gostima, mi smo njihovi gosti tamo, što je nešto prelepo. Imamo prijatelje u Rusiji, imamo prijatelje iz kojima se dan danas čujemo. Znači imamo prijatelje u Ukrajini, u ne znam, bukvalno u svim dijelovima svijeta. Radili smo noževe za Afriku, za Kinu, znači nešto onako. I ljudi nam, što je jako lijepo, kad god se vrate u Novi Sad, svrate opet kod nas, opet kupe nož kod nas. I to je nešto onako, Poljska pogotovo. Poljska, eto, to je ta satisfakcija u stvari vašeg kraja. To je ono što kad ljudi dođu, sad skoro je bila jedna porodica, znači muž, žena i troje dece, koji su već dva puta bili kod nas, treći put su došli, nisu ništa kupili, došli su da se jave. Divno. Znači što je onako prelepo i što ljudi obilaze i to nam je nekako onako... Plus što imamo naravno naše novosadske klijente, što imamo klijente iz Srbije, što radimo specijalne testere za recimo, mi radimo, jedini smo u Srbiji koji radimo testerice za WC papir. Aha. Znači one rupice na WC papiru, to mi radimo. Stvarno? Tako je. Eto. Ono kad pocepate WC papir, mi radimo te testerice, mi smo jedini u Srbiji koji ih radimo. Znači imamo klijente iz Hrvatske, iz Bosne, iz... Evo za kraj moram još nešto da vas pitam, s obzirom da imate četvoro dece, peto je na putu. Tako je. Da li biste voljeli da neko od vaše dece nastavi ovu tradiciju? Da li vam je to možda u planu? Ili su još uvek mali za ta razmišljanja? Pa mali su, koliko vidim, ćerka će nastaviti. Ćerka? Ćerka će nastaviti sve, ona je harambaša u kući, tako da... Šalim se, i sin isto tako. Jel dolaze ovdje u radionicu? Dolaze, naravno. Da pomažu ili da gledaju? Samo čuvati i paziti i tako to. Pa pomažu, gledajte. Još su oni mali da to... Ovi stariji nisu zainteresovani za to, tako da... Neću nikog terati. Ko želi to da radi, nek radi. Ako ne budu želeli, zanat će se ugasiti. To je najgore od svega. To je ono što se dešava u stvari u zanatima, što deca... ne žele da nastave. Ja nisam želao da radim sa svojim ocem. Bio sam primoran u tom nekom momentu. Zavoleo sam taj zanat i ne kajem se ni jednog momenta. Prelepo je čuti da neko danas ima petoro dece. Želim vam da uživate sa svojom porodicom i želim vam da bar jedno od te dece nastavi vašim stopama i da očuva ovaj zanat koji je deka započeo. Hvala vam na ovom divnom razgovoru i želimo vam naravno mnogo sreće u daljem putu. Hvala vam. Imate li nešto, sada moram na kraju da vas pitam, na što ste posebno ponosni kada govorimo o vašem zanatu, pošto vidimo da ne samo da oštrite, nego i pravite razne predmete. Da li ste na nešto posebno ponosni što ste postigli tokom vaše karijere? Pa gledajte, ja sam učio zanat
umetnog oštrača. Umetni oštrač je zanat za hiruški instrument. Znači, nema većeg ponosa. Da, to malo ko radi. Malo ko može da radi, malo ko zna da radi. To trebaš imati sertifikat koji mi posjedujemo. Znači, za ručni rad i za taj kvalitet rada. Mislim da ste takođe posebno ponosni što ste svog sina odveli na pravi put i što je nastavio tradiciju izrade, odnosno oštrenje noža. Kako da ne, voleo bi da dočekam unuka. Pa biće, sigurno će biti. Hvala vam najlepše što ste podelili ovu priču sa nama. Hvala.